predsjedniče, dobar dan. Dobar dan. Uverili smo se u to da je za sve potrebno strpljanje, da ne treba prebrzo davati procene, da ne treba prebrzo davati izjave, treba čekati da sve krene, da sve dođe na svoje. U vašem slučaju, kao predsjednika i u slučaju vašeg kluba, čini mi se da je sve tako. Pa mi imamo jednu, da kažem, politiku koju, eto, sprovodimo, čini mi se, uspešno u svim segmentima rada kluba, posebno kada je reč o prvom timu. Videli ste da zadnje tri godine smo videli mnogo toga u ovoj ligi, mnogo toga dobrog od strane našeg kluba. Pokušavamo da, eto, sa tom nekom praksom nastavimo i dalje, i ja verujem da smo i za ovu predstojeću sezonu napravili dobru, pre svega, ekipu za prvi tim. Napravili smo svojevrstan spoj i domaćih i stranih igrača sa strane. Ovaj spoj malosti i iskustva i sa te strane mogu da kažem da sam izuzetno zadovoljan, i verujem da će ovakva ekipa uz dobar stručni rad i uz ovaj termine koje smo sada ove godine uspeli da obezbedimo u većem obimu, nego što to bilo prošle godine. To je prošle godine bio jedan veliki problem sa kojim se suočavao Mihajlo, koje je o tome bilo puno reči. Sada smo to malo preventivno na drugačiji način odradili. Ja ovom prilikom se zahvaljam direktoru ekonomske škole koji nam je izašao u susret u tom pogledu, i kažem, verujem da sada sve kocke su složene da ova ekipa može da pruži maksimum na terenu. Biće vremena, govorimo i o svim detaljima. Hoću da izdvojim dva. Doveli ste tri veoma jaka igrača, zvučna imena, a priključili veoma talentovano, ajde da kažem, decu, mlade igrače, što će biti veoma važno da kroz trening uče i da traže svoje mesto u timu. Tako je, dakle, to je taj neki spoj koji smo napravili. Dakle, kao što ste sami rekli, doveli smo tri odlične igrača iza kojih je uspješna sezona u drugoj ligi. Jedan od njih je Vajce bio treći na onoj listi MVP korisnosti. Tu su i ovi naši igrači od prethodne godine, dakle Rašić, Filipović, tu su naši Kurećanci, Pendić i Skansi Stojanović, koji su, da kažem, u nekom zenitu karijere, na vrhuncu karijere. Tu su i opet naši momci Borko i Bojan Ivanović, koje smo vratili za Mitrovgrad, koje očekujemo da u ovoj sezoni imaju zapaženu minutažu, zapažen učinak. I tu su ti naši klinci, naši najtalentovaniji kadeti, juniori, koji će proći kompletnim putem, i verujem da će još u toku ove sezone dobiti priliku da se iskažu na nekim novim seniorskim terenima. Gospodin Silarov, neka je sa srećom. Hvala najviše.